Pozdrav ljudi, pozdrav, pozdrav, šest kamerom na raci. Evo ljudi, krećemo u popodnevno branje, sa posla sam. Ručak, ja do ručak. Tu je torba s dokumentima. U principu, pozdrav, evo krećemo s još jednim vlogom branja. Sad je u toku Roksana i počela je kečkemetska ruža. Imali smo neke sorte između, no... Sad za vikend je bilo interesantno, ali dobro, bože moj, ništa, to ću vas postavim ovde, da je pričekati dok ja odem po gajbe. Sad tražu ove male gajbe, ove za trešnju, da se bere kajsija. Ko da me zvao ćala da ponesem još. Gigi, krećemo. U principu ljudi, kakva je situacija? Kajsija je počela da se navlači po pijaci u Kvantaškoj u Udovicama. To je jedan od problema, mislim nije problem. Hvala Bogu što je svi imaju. Zajebano je kad je niko nema. Evo da stajem, sad izvinjavam se. Nadam se mi vidite. Zajebano je kad je niko ne... što je da je niko nema. Hvala Bogu kad je svi imaju. I pala je cena. Rana kajsija i one prve... prvi delovi Roksane i Novosadske su bile 110-120 dinara. A sad je cena 60 do 100. Kako koji dan. Prekjuče je bila 50. Jutro 60. Juče smo isto brali dva puta, beremo jednom ujutru, jednom uveče, odnosno ovo od uveče doberemo šta treba da bi spojili turu i prebiramo najviše vrhove, jer sad je temperatura žega velika, veliko je sunce, podne, mislim podne, pola četiri popodne, 32-33 stepena je, padala je kiša onaj dan, pa nas je sprečilo da beremo, zato smo zapeli juče malo, evo i danas. Neko me je skoro pitao, kaže, kod tebe kaže sve na gotovo, buraz. Kod mene nije na gotovo, neko, to neko komentarisu, ja se ne ljutim. Mislim, volim ovo što ako piše, moj obraz i ja drugačije to pričam, većina vas koji ste stalno na kanalu znate me. Znači imam 16 godina staža, ništa nije na gotovo, već se trudim da snimam, radim i plus se bavim poljoprivredom. Razumete? Tako da neke snimke, krenem da snimim, već namestim sve što treba pa snimim, a neke snimam od početka pa, pa to vama deluje drugačije. Dakle, na prvom mestu je posao. Razumete? Jer kad u pitanju poljoprivreda za nju gledam u nebo, pričam i za ratarstvo i za voćarstvo, za stočarstvo je nešto sasvim druga priča, ali evo vidite šta se dešava. Grad, poplave, haos je bio, svedoci ste i sami svega toga. Tako da, takođe, oni zadnji mrazevi, pre nego što je kajsija krenula u razvitak, to je taj mraz je malo nju zaustavio, pa zato i sezona kasnije, zato je još uvijek zelena kečkemetska ruža, bar kod mene tako, mada se čujem da je, čujem i da je kod svih, i takođe čujem da je jako sitna, nema više onu krupnoću ko nekada je rodila dosta, a zaustavljena u tom razvoju. Tako da i sezona malo kasnije, tako da će se produžiti do polovine jula, ali u principu je to to. Ništa, nećemo ja to da ne dužim više s uvodom, bacite like, bacite sub, ostavite komentar, jako je važno da napišete bilo kakav komentar, ok, gde si, šta si, prvi, drugi, treći, kako god vi pišete, ali da dobije već to već ili komentar. Vidimo se kao kroz koju sekundu. Ljudi, stigao sam u njivu, tu je full oprema, tu je telefon, kamera, JBL, Bluetooth zvučnik za muziku, lepše ide, lepše se radi kad je u muziku. Imam jedno pitanje, to je tako ima neko od nadležnih da odgovori u komentaru. Napolje je 32 stepena, na asfaltu sigurno 40 ako ne i više. Da li oni razmišljaju da ukinu korišćenje svetala po ovoj vrućini? Znači, ničemu dobro ne donosi. Gore instalacije, pale se kola, to sam čak i video,
pored Smederskog puta par puta da, da ljudi imaju problem, veća potrošnja, veća globalna zagrevanja, apsolutno nema nikakve koristi. Tako da džiži. E, kad smo već kod njive, evo ljudi, evo vidite, znači ovo je Roksana. Kečkemetska ruža, ona deluje drugačije da znate, i ona je praktično malo rošava, onako ima ispupčenja po njoj. Ima više sorti, ali evo čisto da imate, vidite kako je ova jača, dok ovo drvo pored odmah drugačija sorta i evo vidite. Znači ovo je pola-pola, pola nešto žuto, pola je crveno. A evo temperatura, zrije, znači to nije bilo pole. Znači ima dovoljno. Jednog onaj red tamo, malo jača odavde kad se misli se da je zrela, ali nije kad se priđe, samo ovi vrhovi. Vidite koliko je to malo sitnije za drvo koje ima više, a opet drvo koje ima manje, koliko je krupnija. Tako da džiđi. E ljudi, šta sam teo da vam pokažem. Sad ne znam koliko na kameri mogu da vam dočaram, ali evo vidite, ima ovo hrapavo kao. Vidite. To je kečkemetska ruža, razumete. Dok, evo, na primjer, vidite, bukvalno je reljefno ovo njeno i po tome se zna da je kečkemetska ruža, dok pojedinci koji danas trguju na pijaci ne znaju šta je kečkemetska, šta nije. Sad ne znam koliko kamera vam može da dočara, ali evo, kao da ima i, vidite, hrapao je, nije ravna kajsija kao domaća kajsija i kao nešto. Razumete? Novosadska. Gledaj, ali ja sedim pa ti meni pokazuješ. Ja te mene zovem, Beren. Ljudi, ne zamerite, Čali i Keo se malo raspravljaju. Snimam. Čućete malo svašta, pa ću ja morati malo više da pregledam snimak, da mutiram neke stvari. Pomozi. Ne otjeraj Mirjanu, ona non stop tamo. Je se sjećaš kad je majka, kad je Miloš bio i Maja kad su bili, kad smo pričali, kad si rekla Dušan snima gluposti, će da izgubi kanal. Se sjećaš tog dana, što si rekla? Yes. Da. Da sam ja poslao Brisu ljudi snimak, jel zavisite da objavim neke stvari, to bi smeo bi se i stariji i mlađi, ko se ne bi sve smeo. Katastrofa je. E sad, šta je poenta kod branja, ljudi, vidite. Ovaj donji deo, koliko možete odatle da vidite, da bi sad izo kameru, je dosta jači i zeleniji. I uvek berete kajsiju od vrha. I svake godine režite, jer dobijate veći kvalitet. I plus što možete jednom rukom berete. A opet druga pozitivna stvar je kad je mlađa kajsija, možda savijate granu. I uvijek je radite na visinu, da i ako su vam potrebne merdevine, da, da to bude jedan stepenik. Ne treba vam kajsija da vam treba merdevina 2 metra, jer to nema poente, gubljenje vremena je na penjanje i na ostale stvari. Nažalost, mnogo muke, ali cena je diktira, odnosno kako Čale kaže, tržište diktira cenu, iako je ona dobra i krupna, vidjet ćete posle u pakovanju. Nego ajde sad ja malo dubrzam branje da mi se nakupe kofe tamo radi pakovanja, kako ne bi gubili vreme. I svi vide neke lepe strane na YouTube, ali ne vide one druge, to je stvarno muku. Sad ja, kažem, ima tu par komentara, kaže, ti si za glumca, kaže meni čovjek. Uraz, molim, evo idem, puna mi kof, plus ideš na poslu, to radi 16 godina, sam diplomiran inženjer od tehnike, plus ideš u njivu. Plus uveče radiš klip, tako da, riđi. Vidite, sad ću Čale da oblepi gajbe, sad ću vam malo da snimim to. U principu, radi se manja gajba i pogledaj sad ću dobio na kraju. Ovo je popodnevna tura, bit će nekih 30-40 gajbica, ujutru se dobere rano od pola pet smo juče ustali, pa je 9-10 sati, 9, pola 10,
50 se utovari u kombi i terasi, jer glavni kupci su vam tu do 11, pričam za Udovice konkretno, pričam do 10, 11 su vam tu pravi kupci. Onda iskusili smo da se nedeljom ne treba brati, jer nedeljom treba brati uveče, za ponedeljak ujutru ili mnogo bolje. U nedelju nema kupaca, uglavnom to nisu kupci, pravi kupci su kažem radnim danima i uglavnom već u 10 dana odlaze, pune se i odlaze. Tako da vidimo se na pakovanju. Evo ljudi, znači klasira se i također provjeravam rukom sve što je mekano, to odvajam u jabukar. Ukoliko krene otkup, to što je iz jabukara će naravno ići na otkup, još nije krenuo, očekujemo ovih dana, a ukoliko ne krene ide u bure za rakiju, jer mora i rakija da se prodaje i da se ima nešto za rakiju u kući. Prosti mi samo to. Pa nemam sad našta, ajde trenutno ovdje. Daj. Dobro, daj se ovdje, to je to. E sad ovo je malo jače. Razvrstavamo ih uglavnom i kao što vidite ja samo sipam u gajbu. Nema tu puno, nema ni potrebe da se zaličava jer ona je praktično jednaka. Od predike je ovo prosek. Tako da, svakako postoje godine kada je bila bukvalno kao breskva krupna, međutim mislim da je mraz ove godine uradio svoje, malo je prekinuo, hvala Bogu nije izmrzla, nego je prekinuo u njenom razvijenju. I kod svih se to, ovo je mekana, nju odvajamo jer ne želimo da ljudima kojima prodajemo i koji teraju dalje, da im, što se kaže, to potrebno da im omekše i da ne mogu da prodaju. Svi vole malo čušću robu, praktično nekih 75 do 80% zrelosti. Oni 20% je bukvalno tvrdoće. E sada, jako je važno kada spakujete gajbu, da ne bi se meljala kajsija. Evo, to ovo ne ide za kačinje već, sam vidim gdje. Zakačenje šijebu, aha, ova zakačenje. To je u principu to, ova je gotova. Ide ovdje, stavljamo je ovdje u ovaj. Mogu ljudi da vam kažem da je prikolica sada sa ovim dnom vrh. Vrh vrhova. Jedna mogu da uklopim još neku. Sad ovo. Šta ima? Kofe, slabo. Evo, ne mogu brzo dok sad ne krenem. Daj čas da se uči. Daj ovo. Uberimo da ga ne zaključi. E sada, ima ove što su sitne, vidite, ja to vadim i uglavnom ostaje, vidite, krupnoća slična. Ima mekan, to moramo da sklonimo, koje su suviše mekane, tako da kupci voli čvršću robu. Da znate, i sad kreće popunjavanje do gore i ukreće. Pomeranje ljudi. Kako ide TikTok? Nije veliki.
Nema vesi. Pa neće. Šta da bude na suncu? Evo ljudi. Još malo u traktoru ostalo mesto. Ja volim jako kaskadno da ređem. Ovo, išao sam po gajbe. Imamo gore još 10 u Zafiri, ovdje još 414. Tako da prebivamo i završavamo sa ovom Novosadskom i krećemo sa Čošćom, odnosno bolje reći sa Ružom i Roksanom. Vidite kako ja to ređem. Kada sam i popunim. E, dok ste tu sa mnom, da stipumo nešto, što meni prazna baterica. Čale, je li SIM 1 ili SIM 2? Gdje ti internet? Imaš i tamo i ovam. A, dobro. GG. Idi na dvojku. Dvojka, na dvojici je. Kako ti one radio stanice zove? Radio uživo. Bor i to, kako se zove? Bor? Antena Bor. Ili radio Šilovica. Kruševac. Radio Šilovica, bre, imaš omiljene, ja sam ih smestio. Radio Šuman. Omiljene. Radio Antena. Sretno Klanja Pilića. Ovo, nema signala, jebote, jel moguće ovo, čoveče? Ono stoji na 4G, na SIM 1. Kaki bre, nema signala telefon uopšte. I post kažu ljudi Xiaomi bolji. Di možda bude to bre. Krećemo znači sa završavanjem gajbi. Sad ću malo ovako da vas držim dok ne završimo jednu gajbu. Dok ne krene mi uza, jebote. Radimo. Ide gaz, bre. Tu sam suzu izbrisao. A će bude copyright. E, ljudi, privodimo kraju. E, ću vam pokažem pored Ruže i Roksanu. Vidjeli ste, znači, onu kako izgleda Ruža, da znate, čisto informativno. Naravno, ima oni koji znaju i koji kažu dok su još bili mali da su znali. E, da pozdravimo i njih. E sad. Ali to je Ruža. Da, da. Ruža, prvo što znamo gde, a drugo pokazao vam kako izgleda Ruža, rapava, rošava, kako da vam objasnim. Ne znam koliko kamera to može da vam dočara. I ovo je Ruža, evo tačno se vidi ovdje, vidite. Vidi koja je putnoća. Roksana vam je to, ljudi. Pogledaj ovo. Pogledajte sad kad uhvatim jednu u ruku. Pogledajte. Vidi, cijelu kobresku. To je Roksana. I to je jedna od lepših sorti. Meni se više ona sviđa, slatka je. Pogledajte krupnoću. Evo idem. I pogledajte vi koliko to kaj se kad ja uhvatim u ruku. Vidi. Pukavno cijela šaka. Dok kečkinetska Ruža je... Jel beše kečkinetska čale? Mađarska vrsta sorte. Ima kečkemenska ruža, ima zaklopčanska ruža. Zaklopčanska. Evo vidite Roksana koka je. Znači, jedna kofa, bukvalno jedna gajba. Polejte. E sad ona će biti, vrhovi su blizu. Znači, otprilike za 2, 3, 4 dana. Da, to sam pokazao ljudima. Pogledaj ovo. Pogledajte. To je Kajsija. Što kaže Radašić, zajebala vek. Da je pokaži ljudima u ruci sad tako. O, zelena je, vi ga zelena. Ne, nego krupnoća. Ba, dobro, te će da nadođe ona. Znači, ona još nadolazi, ali čisto da vidite. Evo, pogledajte ovdje. Vidite. Evo, čisto da znate. Mi tačno znamo gdje se nalazi. Ovo je Ruža. Evo, vidite, kroz red svuda Kajsije. Idem te geng. Ovamo
i ova novosadska. Jer to je kajsija po meni više za degustaciju nego za izgled. Ono, za izgled nije nešto spec, ali za rakiju, bre, zajebala, za rakiju i džem, da znate, i domaća kajsija. Domaća kajsija je kajsija koja je totalno žuta. I bukvalno vrh je po crveni kad bude zrela baš. I to vam je pogotovo kajsiju koja vam opadne, koja je na zemlji. To vam je prava za džem i za rakiju. Iako ljudi to izbjegavaju da kupe. Evo, pogledajte sad, gledajte sad kad ovako, vidite sad kad ovaj stavim na vrh ovdje i pogledajte razliku. Pogledajte ovako. Razlika između tih i kečkemetske ruže. Jedna ova, dve kečkemetske ruže, bukvalno bude. Pogledajte srednji neki kvalitet ruže i pogledajte. Znaš se poredi kakva je to kajsija. I ovu smo najviše kalemili jajčale. Tako da je bukvalno, evo vidite. Ona liči malo po ovim rošavim dijelovima na ružu, ali nije. To je Roxana. Novija sorta, lepša je sorta, lepša je za izgled. I slatka, ali suvlja kad je jedete. Dok je novosadska, sočna. I ona rana što smo brali, 39-ka, isto je mene do jaja kajsija. I domaća. Domaća je za nas sitna kajsija. Imamo, juče smo radili kupljenje te kajsije i nju koristimo isključivo za rakiju. I prodajemo za džem, za rakiju, kome treba, za otkup. Bukvalno bilo je godina kada je ona bila onako krupna, te srednje neke krupnoće i prodavala se. Jako lepo se prodavala, međutim, zastarala je vrsta sorte i ove godine, Bože zdravlje, kad se završi sezona, ćete vidjeti vađenje nekih zastarelih kajsija koje nam oduzimaju vrijeme u branju ove veće količine. Naprimjer ova, to se sada, to može da se ove dvije, tri grane otkrše, a da se ostavi ovaj deo. Međutim, tu je rana, ali nju ćemo isto da vadimo, tako da gdje god fali, kao što vidite ovdje gdje smo zasadili, ćemo sad vaditi, prvo ćemo ih iseći, pustiti da se lišće osuši, nakon toga ćemo neke vaditi sami, ali čekat ćemo čovjeka koji nam vadi. Da ne bismo tretirali naš traktor, platimo. Mislim da je, da li ne znam koliko beše po kajsiji. Po stablu vađenje, tako da platit ćemo i onda ćete da vidite te neke delove. Bilo je tih delova u prošlogodišnjim klipovima, ali ove godine će isto da bude, tako da GG. Ćale, ako se sjećaš, koliko je bilo vađenje po kajsiji po stablu? 100 dinara. 100 dinara, eto. Ništa, čeka me posao, pa se vidimo posle. Ljudi, popunjen traktor, sad smo našli neke stare gajbe iz kolibe. A? Pa koliko treba? Kako? Imam, da, imam drugu sad i treću da oblepim. Dobro, dobro, nemoj više. Dobro. Našli smo neke stare gajbe da možemo da popunimo. Treba malo ovo da rešimo. U principu šta radimo, ljudi? Što ima neke sorte koje su između, koje su kasnije zelene. Ima ovdje, znači, 1, 2, 3, 4, 5 i 6, znači iza Ferget red. Svi šest reda se teraju i previraju. Neke su bile zrele, to je novosadska koja na temperaturu zri i pogotovo na suncu će bude čak i mekana. Morali da skidamo celu. Ali ajde da bi završili, morali smo gore u kolibi da pokupimo neki 5-6 gajbi. To će biti 2-3 stare gajbe, 4, koliko bude. I sutra ujutru da se dobere i da se nosi odmah na pijac. Jer kod nas nema da stoji roba, odmah sveže ide na pijac. I to je to. Tako da će biti opet jedno 50-60 gajbi za nošenje. I sutra popodne opet beremo. Tako da beremo iz dva puta. Gledamo da ne prezreva, skidamo vrhove. I onda će do kraja nedelje vjerojatno trebati nekoliko dnevnica da se plati, da dođu radnici, da se poskida veliki deo također. Jedva čekamo da krene otkup. Kad krene otkup, mi se ne brinemo onda, a već imamo i naručeno nekih 7-8 tona za rakiju, tako da to čekamo kad bude bilo ono da već na pijacu se ne isplati. Bukvalno sad je 60 dinara, kad cena padne na pijaci padne 50 dinara, otkup je 35-40, više vam se isplati da trebate na otkup, nema pakovanja, nema gajbi, ide redom i to je to. Tako da, eto, čisto da znate. Ništa, snimat ćemo se posle malo i kada Fergu budemo vozili. Znači, popakovano, sređena prikolica i sad uz put, ako je prodam, prodajem odmah, tako da
ovo je završimo odmah sa trgovinom, jer ima koji sad traže robu. Tako da, Gigi, juče je bilo branje, posle one kiše bilo je veliko blato, nisam teo da snimim taj deo, možda sam trebao, bilo bi vam interesantno, jer je Ćaleta par puta polile sanke, bukvalno pri kočenju, ali dobro, Bože moj, istresli smo svo blato sa njega, morali smo da očistimo ovdje da ne bi izašli na glavnu ulicu, ali Gigi, poslije mu se vozio malo u vožnici, bit će interesantno, i Gigi. Vidimo se. Ajde, stvari da ne truckamo mnogo. Zajebano. Kad lagne ovaj trap prednji zbog alternatora. Ali da sad, hvala Bogu, nije zakačio. Dobro su i mnogo znači, tu smo skratili rudu 20 cm, mnogo se lepše upravlja i možda po pravim uglom da dođe prikolica. Idemo laganini. Godine i ove trešnje što vidite do puta, do sve seče, završavamo sa njom, imamo gore mlad trešnjar, pokazivo sam vam u prošlim klipovima, ali ovo sve seče se, čekamo da izgori posle lišće, evo vidite, neki smo već malo krenuli i kreće vađenje i vodemo kajsiju samo. I ova sve to do kraja, česma koju nisam pokazivo je na mom imanju, ali evo, temperature, nema vode. Evo vidite, znači moja njiva je tu, asfalt je bukvalno 300 metara, 250 metara i onda od ove njive mi je sam asfalt. Za nju sam jedno vrijeme dobio jedno jako velike pare, ali nisam teo, jer čupun dedovina i dedovina se nikad ne prodaje. Opet držim se tog pravila i kako je meni otac sve dao, ali ukoliko imam mogućnosti da to prodamo na drugom mjestu, spojim za bolje, to da, što planiram sa ovom njivom provalijama. I evo ga ljudi s Medareva, dok sam malo iznervisao ovdje sa komšom, a ne bude čovjek da ga snima. Dobro pranje u Grodskoj, eto mala reka.
vam se svidio video, ako vam se svidio, lupite like, lupite sub, ostavite komentar, podijelite video i zapratite me na Instagramu. Aj, zdravo!